Novi dan, novi video na Markić kanalu. Šnitri moji, zaštitite like, subscribe-ajte se i nemojte zaboraviti koristiti kod MarkoKS. A evo nas u Stumble Guysu. Danas, šnitri moji, nećete vjerovati, danas ćemo vrtiti spinove jer imamo brda gemova. Tako da budite spremni. A to ćemo i započeti odmah sa spinovima. Ja mislim da se to vama sviđa, ako da, pišite dolje u komentaru. Jer danas možemo osvojiti nekog od ovih... ja sam glup. Okej. Da, možemo osvojiti novi special skin ili možemo osvojiti ove shardove s kojima ćemo dobiti ovaj skin koji izgleda fenomenalno, brutalni su, presmiješni su i to mi je jako super. Ovaj epic mi je toliko dobar. Samo treba jako puno sakupiti, baš su skupi skinovi, realno su skupi. Okej, dobro, njega ćemo otvoriti, dobro je, taman to smo napunili i sad ćemo dobiti umjesto toga gešove ove. Zapravo ovo nije loše, ovo je način kako da zapravo konvertamo gemove u keševe. Okej, evo ga legendary, golem legendary. Ovi skinovi su jako brutalni, onako izgledaju nerealno dobro. Naspram svih ostalih koje možete kupiti, ovi su ono, nadrealni. Moram ja skipat ovo svaki put, nego dok mi ono loada. Evo ga! Moguće ovo. Igrat ćemo Block Dash turnir, zato što Block Dash je... pre-cool stvar. Obožavam Block Dash. Ako želite da kad se pravi turnire, pišite mi dolje u komentaru. A budalo jedna, ako ti ja udarim, pogledaj me kako izgledam. Znači, ako ti jednu se šlajsam ovako. Opa, dečki. Oj, šta ste poletili? Nije vam dobro. Ajoj, ako te ja udarim. Čekaj, ako te ja udarim. Gle budale. Moguće je ovo da mi to radite. Okej. Malo sam ja, dečki, vama pokazao neke stvari. Ha. Kako se to radi? Razumiješ, još 12 vas treba pasti. Evo banana. Još mi sam treba da ja padnem na tu bananu. Nije niko stao na bananu. Ej, stao je jedan. Dobre, uspjeli smo lijepo proći. Znaš šta, dobro je dok tako dolazi, dok je lagano tako. Okej. Ja nisam ljudi ništa koristio, nikakav special. Šta pričate vi? Jo, skoro sam pao. Dobro je, ovo sam prošao. Znači, kako je debeli provuku se kroz ovo, ne znam. Gle, ovaj me udario. Ej, udarit ću te ja. Neće ti biti dobro, vjerujte meni, ja se ne zeznam se. Ala, ovo je baš zeznuto. Kako se ovo prolazi? Kako se ovo prolazi? Kako se ovo bodlje i... i šta je ovo, Dante, dragi, ne mogu vjerovati šta je ovo bilo za Block Dash. Pa je li moguće da je to tako teško? Ma ne moguće. Moguće. Zatvorenik Marko KC na ususi. Okej. Pa dečki, nemojte me gurat, ako vas ja gurnem, gurnut ću vas... Gle ovo, dobro je da nisam... Gle ovo, ja sam sad ispao konj kao, znači, najveći konj koji možeš postati, to sam ispao, razumiješ mi? Šta je ovo, Dante, dragi, neki lik glumi Naruta? Je li moguće ovo? Gle, ovaj konj je zeko fulo. Gle, još jedan je fulo. Dečki, to se ovako radi. Muhamed. Je li to Muhamed ili je tu Muhamed? Loša fora. Ovdje sam doktor. Samo da ja ne debeli ovako ne zaglavim ovdje. Ovdje me znaju bacit, ali ja pričekam malo od njih. Tu ću pričekat sekundu i onda idem. Gle ovog lika što se gura. O, drugi sam se kvalificirao, kako sam ga prošao! Bilo je ono... zadnja mapa! Joj! Samo da me ne lupi ono... Joj! Pa vi niste svjesni svoje nesvijesti. Joj! Pa jao! Dobro. Ovo je Chase. Njega trebamo riješiti. Kaka konj. Ona sve gađa. Dobro. Gle, udara ljude. Evo sad dobio svoje. Čekaj, gdje će mene udariti? Gle, glupan što radi. Mene si našao. Ja sam Stumble Guys kreator. Što su pukli. Gle, opet ovaj udara lik. Je li normalan? Evo ti na. Konj jedan. Opa. I vratit ću se na ovog lika. Dunja, oprosti, Dunjo procvala. Samo nam je Dunja ostala. Dunja bježi od mene. Dunjo! I pala je od straha. Nisam ju udario. Evo ga, kruna by KC. Realno štitri moj, ja sam predobar u Stumble Guysu. Vrijeme da napravimo 100 kruna. To bi trebali napraviti neki stream. Ako želite da radim stream i da zakupljam puno kruna, pišite dolje u komentaru. Mogli bi napraviti neki stream da dođemo do 100 kruna. Ajde sad special. Evo ga. A daj, molim te. Ako želite štitri moj da vrtimo one Mr. Beast spinove, pišite mi dolje isto u komentaru. Casey će zavrtiti. Imamo dosta onih cashbackova pa da ih sve potrošimo. Od 6 komada ja mislim da ćemo dobiti special skin. Trebali bi dobiti.
Aj golema, tri komada. Tri komada, to je naša nada, kako da se kaže. Šta da radim? Neće da da. Okej, okay, golem, molim, to. Neću da izgovorim, 7 plus 1. Dobro. A gdje special? A nemoj mi opet ovu kravu, imam ju. Ajoj, opet mi prošao, ajde. Ajoj, 7 plus 1 opet ovi. Dobro, 10 komada. Okej, okay, okej. Okay. Još malo pa imamo golema. Sad ćemo dobiti special. Sad sam potrošio brda gemova sam za ovaj glupi special. Aj, do to golema. Jumo, daj spešemo! Ja ću neku da vićem, šta je ovo? Kravu dobijam ovu. Imam ju već igrice. Molim te. Aj, speš. E, ako ne dobijem special skin, neću igrat. Ozbiljno neću igrat, znači sad stvarno igra. Brišem Stumble Guys. Brišem Stumble Guys ako ne dobijem. Otključali smo golema. To je very, very beautiful. Pa daj, a što? A što? Sad neću vrtit spinove više za njega. Znači, ne želim više. Pa koji? Još sam kupio 10 spinova, još ni završilo. Pa koliko to vrti? Mislim da ovo zadnji. Ne, još jedan imamo. Dobro, pa mislim super, ali... Kao, daj mi special. Jel daje ovo duplo? Baš me sad ima, jel daju ovi cashbackove malo više? E, daj, znači ja razmiš. Neću nikad znam. Šnitre i moji, mi smo izgubili brda para na ovome. Realno i nismo dobili ovaj special skin. Style Fall! To nisi igrao brda vremena. Aj sad! Gdje magarci jedni nađite put! Ha! Naći ga ja. E sad šta je ovo? Šta je ovo? Jao, tamo je put. Gle budalu. Uj, ti budala jedna. E sad, pa put vam je tu! Dobro, tu je put. Ne, put je onda... desno. Ne, nije ni desno. Put je tamo i ja sad neću uspjet. Jesu našli put? Gle, stvarno su našli. Kaki konjevi, jao. Je moguće ovo? A kako je moguće? Ja sam tamo skočio i mene bacilo dolje. Ova mapa ima samo bugove. Ajoj, bože me sačuvaj. Šta je ovo za map? Evo me debeli ove. Ali baš mi dobro stoji ovaj. Mali, debeli. Šalim se, nisam mali. Nitri moj, ja zapravo stvarno nisam mali. Ja vam imam 2 metra. Ha, u širinu. Šalim se. Mislim, da. Šalim se to da stvarno ne bi neko pomislio. Aj, pišite mi dolje u komentaru šta mislite koliko sam visok. A jesam li visok ili nisam, razumiješ? E, neću sad. Mogu sam skočiti sa strane. Vidiš ovo kao da zašteka. Bacilo me dolje. Kako je moguće ovo? Dečki, daj bježite mi. Aj, beži ti. Okej, dobro. Ovo se spušta dolje. Aj, dobre. Ovi su se ponokali, ja sam prošao. Aj, što je ovo imao neki dobar skin? Mr. Beast je neki imao. Holy moly, neki emoji je imao. Pa kako on ima, ja nema. Ajde sad da se vratimo na ovu mapu. Sad nas ima manje, sad nećemo se toliko gurat. Al me vodira, vidi ovo. Vidi. Kako, ako ja vas udarim, ili je lijevo ili je desno. Da, onda je ovdje. Idem brzo gore. Ne, samo da me neko ne udari. Ne, ovo. A mogu i to, ali... Idem desno, skroz idem. Okej. Okay. Za sad sam dobar. Za sad sam super. Ne, no, no, my friend, no. No, no, no. Jo, moguće ovo. Nitri boj, nemojte zaboraviti da na kraju šopa možete koristiti moj kod Marko Kici. Hvala vam puno od srca. Svi koristite kod, idemo se, pošto se kreatori mi natječemo, ko će imati više supporter, ajmo pokazati da je Balkan najjači, tako da koristite si kod kupnje Marko KC i hvala vam puno od srca i naravno nemojte se zaboraviti se subscribe-at na ovaj kanal, to bi mi puno značilo. Subscribe, lajkajte i mi se vidimo sljedeći, bok!